Pravište Čuo sam razlike između mene i... Jeste vi to. Pazi, daj ga malo na zrak ga malo. Hoćemo ja. Ako ja ti ga... Ne, jedu, ti bi sad... Ne, Moraš ga zera po leđima. ne ja. Ne! Tako ja. Aj, jebati ga sad. Na zrak ga za... Šta, ali ja... Sjeti! Sjeti! Veli da mu to godi. Sjeti! Ne, ovo je bajzi. Sjeti! Tuženje se gospodin Šešelj naglasak su stavili na govor koji je održao 60. Međutim, ukoliko se ustanovio sam da se možda treba vratiti malo dalje u prema navodima tužilaštva, to je hipoteza, zastupa tužilaštva. Ja, bude blema, imam nešto blema, da ide malo zrak. učiti sudije, kada smo to na ruku, no, zrak. tužilaštva glasi ovako. Oni tvrde da je 1991. godine, dakle, Ne, ovo je bajzi, evo je ti. Nekad je, kako se navodi, održan gospodin Šešelj u Subotici u Vojvodini. Koliko se nešto čuli tada je to govor? Časni sudje. Aj, Fajron. Da ti ne ideš,